Ćao svi ljudi, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal i dobrodošli konačno u novi vlog. Ja trenutno, kao što vidite, ne ličim ni na šta, zato što sam malo prehlađena, imam neku upalu grla i to traje već 6 dana. Počinjem ovaj vlog zato što mislim da će biti nekih lepih dešavanja u narednom periodu, tako da se nadam da ćete uživati u njemu. Mi sada krećemo, iako ja ne bih trebala baš da izlazim, idemo da pogledamo novi auto, tako da se nadam da ćemo ga konačno kupiti. Trebala sam da se farbam danas, međutim, zbog mog stanja sa grlom, ne što stavila na očare kad i dalje pričam, je to odloženo za sljedeći četvrtak, ali snimat ću vam sve. Malo mi se isprala, odnosno malo mi izbija blanš, pa ćemo samo da pređemo ponovo u moju prirodnu boju. To je to, cela sam mokra, da li vi ovo vidite? To je od ove kreme što mažem, idemo. Ovo je ono o čemu sam vam pričala juče, samo što mi je juče bio glas bolji. Sad je odličan kakav je bio jutros kad sam ustala. Vi ste mi pisali na Instagramu neke savete, tako da, evo, namazala sam med i stavila oblogu od rakije i čekam da se desi čudo. Ne mogu sebe da vam snimam jer bukvalno ne ličim ni na šta. Juče mi je bilo malo bolje nego danas i uspela sam da izađem da kupim štikle za svadbu do Zare. I onda sam u Woman Secretu videla ovu torbu. Dosta je veća od onih Zarinih, ja sam htjela baš onu iz Zare. Znate sigurno, ona pletena je sada. Treba mi je za plažu i ovu sam uzela toliko lepo izgleda uživo. Nešto mi ovako na kameri ne deluje, wow. Ali ova flaša ovde. Mihajlo, inače, pošto pijemo promo vodu i sad kupio je sebi i meni i morali smo nekako da označimo ko je njegovo, pošto sam ja bolesna. Tako da, eto, nova torba za plažu. I dalje planiramo gde ćemo, da li ćemo Tursku avionom ili Crnu Goru kolima. Tako da nema veze, promaja je, nema veze što ne znamo gde idemo, bitno da sam ja torbu našla. Vidite štikle, trebala sam da uzmem 39, međutim, ne znam kako sam uzela 38, ali nema veze. Imaju samo ovaj detalj ovde i to je to skroz ovako obične i idu mi uz tu haljinu koju planiram, vidjet ćete. To je inače prva haljina iz one moje mini kolekcije. Tako da, eto, ja vam se javljam kad budem ozdravila, obećavam. Želela sam da moje sledeće javljanje bude u nekom boljem izdanju, međutim, ja znam još gore. Uglavnom, moram da vam se javim sa lepim vestima. Kupili smo novi auto, Mihajlo je danas stigao sat. Tako da, eto, krenulo je lepo. Nadam se da će se tako i nastaviti. I snimam vam posle kako izgledaju kola. Konačno smo uzeli ogledalo, samo još treba da se zakači na zid. Planirali smo neko iz Iska, međutim, sinoć u Džambu, kada smo kupovali za kola šta nam treba, naletimo na ovo, bilo je dosta povoljnije, tako da smo ga uzeli, samo će biti malo gore. Evo mi je paket iz Zare, tako da idem to sada da otvorim, da vidim. Ja ne znam šta sve ovde ima. Pogledajte, molim vas, kako sam ja otvorila ovu kutiju. Znači, ja mislim da ovo mogu samo ja. Od jutros 1000 obaveza i nikako da pozvršam sve i da vam se javim i sad se našminkam i moram da se javim, ja sam bukvalno zaboravila kako izgledam našminkana. Treba sada da snimim nešto za devojačko koje je inače u subotu, tako da ne znam iskreno da li ću uspeti s obzirom na to kako se osjećam, ali mislim da će biti dobro, jedva čekam da vidite o čemu se radi. Prva stanica jutros mi je bila Ivana. Otišla sam da sredim nokte, ruke još nisam sredila, to ću malo pred svadbu. Idem da ispeglam ovu košulju. Pogledajte vi koliko je ovo izgužvano. Ja ne znam šta se s ovim desilo. Idem to sada da ispeglam i krećem ka gradu. Idemo da Jovana proba venčanicu. Tako da ne znam da li će vam je snimiti, vidjet ću sa njom, ali mislim da će nam biti lepo danas. Došli smo do salona, Jessica prova venčanice, izabrali smo šta treba i vidjet ćete za nedelju dana. Završilo je sve oko venčanice, jele i upalo gužvu. Evo i Jočkica mlada, samo da im dalje vidite, vozi skoncentrisana maksimalno, znači u takvoj smo gužvi bile. Idemo u Pančevo da sredimo sve oko torte i da mi pojedemo nešto slatko, da uživamo malo i to je to, javljamo vam se posle. Svadba je za malo više od nedelju dana, međutim, evo nas, lanči kolači, uživamo, super nam je, znači ne znamo da li ćemo ući u haljine. Da, mlada na dijeti i tako.
Znači, ja ovo, gospodin, sam se izgubila. Otišla u pogrešnom smjeru, totalno. Sad pokušavamo da izađemo. Mislim, završili smo sve što smo imali, to je najbitnije. Ali ja ne znam kakav prekršaj mi sad činimo. Vam, evo, vraćamo se. Ja 17.000 puta pokušavam da snimim neki video za Samsung i napokon uspem i navigacija. Nakon 600 metara odredište će vam biti za desne strane. Užas. Kako izgleda osoba koja za nedelju dana ima bukvalno tipa 6 sati sna sve ukupno. Idem da platim porez i da se vratim kući, da sredim šta imam. Onda treba da spremamo još šta je ostalo za sutra za devojčko i od sutra konačno uživanje. Dobro jutro, kao što vidite upravo ustala, nije baš upravo, ali pre nekih 40 minuta. Pustala sam prerano, zaspala sam prekasno, ali moramo završimo sve, odnosno morali smo, sada je ostalo samo da se opustimo i da uživamo, odnosno ima još malo do toga. Jovana me zove pre 15 minuta da izađem da joj iznesem Figaro ispred grade, mislim se, devojko, opusti se bar za svoj devojčki dan, znači ja ću te srediti, sve će biti kako treba. Tako da eto, idemo da pokupimo koga treba, Mihajlo nas vozi, to je neko mesto koje se zove, mislim, Sakule ili tako nešto, tako da vidjet ćete kako sve izgleda. Znači, meni u krilu haljina, htjela sam da je okačim ovde, međutim ne mogu, bukvalno haljina je skroz preko mene, tako da eto. Ali meni u krilu ova haljina, ljudi, samo se nadam da se neće isprljati ispod mojih nogu čaše, znači toliko stvari imamo u kolima kao da idemo ne znam na koliko dana, još treba i sva hrana da dođe i sve, ja ne znam, sva sreća pa smo kupili novi auto pa sam nekako srećena da idemo sa njim. Stigle smo, naduvale smo balone, to nisam snimala, imale smo onu pumpu i onda smo brzinski to odradile. Evo ga bazen i evo ih devojke koje ne znam da li žele da se snimaju za moj vlog, tako da ako ne želiš da se snimaš, okreni se. Ovo je za YouTube. Tako da eto, sad postavljamo ovo platno, novu konstrukciju i onda ću vam snimiti kad dođu baloni, inače ovdje je savršeno. Tako je lepa i priroda i imamo bazen samo da nas posluži vrijeme. I jedva čekam da to sve bude gotovo i da Jovana stigne i da vam pokažem, bit će baš prelepo. Bole je majstor, a ja sam šegrt, ali nemamo čekić, pa zakucavamo pikslom. Da. Uskoro smo gotovi sa dekoracijom, evo da vidite kako izgleda sad ovaj deo. Ovdje smo stavile, mislim da se to ne vidi, bright to be, tako da će biti super. Evo ga zid sa balonima, to je za sada gotovo. Ivana je pitala gazdaricu ove kuće u kojoj smo da li ima led i ona je rekla ništa, ne brini, ima i pogledajte. To je rekla da će da nam ostavi led, pogledajte vi ovo. Znači, ja da sam vam kakav je ovo led i za šta mi ovo da iskoristimo. Ja sam skoro zaboravila da snimim bilo šta, evo ih devojke u bazenu, a neki od nas svi pored bazena, ja sam bila bolesna pa ne sam baš da ulazim. Tako da, evo, za mene samo rodice. Drugim da sam je sjebala. Jesi mi sjebala? Da je druga boja? Jesi mi sjebala. Tijana i ja imamo identične haljine, međutim, moja je bela, a njena je siva. Ja i nisam ni prala. Obukla sam neopravnu stvar. Tako da, eto, sredile smo se, vetar duva. To je to, idemo, došla nam je pevač. Javljamo se posle. Devojački dan sa 4 devojke, evo nas kod bazena, uskoro treba da krenemo, tako da sad ćemo malo da se okupamo, da se sunčamo, da iskoristimo, inače je Bole bila u vlogu i ne znam da li danas i dalje želi da bude u vlogu, ali ne pita se više, ne pita se, završit će na YouTube-u, tako da eto, mnogo nam je lepo sad pre nego što krenemo, ja ću vam snimiti jer sam juče zaboravila snimim kako sve izgleda, ali ovo nam je malo propalo, više nema, evo je i Jočka, nisam znala da želim mlada da se snima, ovo su neki novi momenti. Inače, propali su nam baloni, odnosno nisu propali, nego u jednom trenutku krenulo nevreme, oni su odleteli, tako da nema ih, ali tu je i dalje posteljina poletova. Hoćemo sada da krenemo kući i setim se da vam nisam pokazala kako izgleda. Evo ga brzinski, ovaj deo kod bazena ste vidjeli, otprilike to je to, vidite kako izgleda ovo, skinuli smo ono belo platno, a evo i kuće, iskreno jako lepo izgleda, samo što je bilo dosta prljavo kada smo došli pa smo mi morali da sređujemo, što je velika zamerka.
Evo ga, predivno je, predivno. Jedino što se meni ne dopada jeste što imaju psa koji je zatvoren u boksu i mi ne smemo ovako velikog psa da pustimo, a prosto mučimo životinju. Evo, vidite koliko divno izgleda, sve je predivno. Ovde iza kuće ima još jedan deo koji je ogroman. Inače, ja sam pocrnala danas i od one tetovažice što sam vam pokazala, pogledajte šta mi je ostalo. Znači, katastrofa. Ajde što je na jednoj ruci, nego što ja to imam i na drugoj. Ne znam šta ću, bukvalno ne znam. Evo ga, samo da... Evo ga. Vidite i ovaj deo. Strava je što smo ovde imali frižider i napolju. Evo ga taj deo, znači skroz ide ovako ku kuće, tako da mnogo je bilo lepo. I eto, dva dana smo bili ovde, uživali i sad krećemo nazad. Saši je rođen, tako da idemo do njega. Evo, pošto Nemanja insistira, bit će u vlogu, žao mi je. Mlada, buduća, kakvi su utisci? Previše sam srećna i šta bih rekla, iskreno, izgubila sam glas zato što sam nastupala sinoć. Ovo je inače mladoženja koji na je jako, jako neozbiljan. Prelepo je bilo, mnogo vam hvala svemu. Presrećna sam, previše mi je bilo lepo, savršeno. Hvala vam, molim vas, raspada se sad. Izvinite, verni svi fanovi. Verujte mi da se svi raspadamo. Mlada nije u najboljem izdanju. Mladenka. Hvala vam svemu. Znači, ja sam toliko izgorala, ovde posebno, ne znam koliko vidite, i toliko me sada sve peče. Mislim, super je što imam baš dobar poton kože i baš imam pigment i sve to. I onda se to crvenilo jako lako pretvori u boju i mislim, ovo sam ja posle jednog sunčenja, bukvalno prvo sunčenje ove godine, ali ljudi, sve me toliko peče da ne mogu da vam objasnim. Ja mislim da je to što se tiče ovog vloga, s obzirom na to da ću već sutra da započnem sledeći, inače sad je našla da mi izađe kukuljica, okej, okay, nadam se da će proći. Sutra idem na nokte kod Ivane, ne znam šta sve imam završen, sutra dolazi Dunja, a mi imamo još dosta zanimljivih događaja naredne nedelje, tako da vam se javljam u sledećem vlogu, gledamo se vrlo brzo, hvala vam što ste gledali, nadam se da ste uživali, ljubim vas i jedno čekam da imam ponovo ovaj nokat.